Danas ću za vas tapacirati neki vrlo mali nameštaj. Zapravo, jedna moja poznanica napravila je za svoju ćerku kućicu za lutke i donela mi je ovaj nameštaj, ovih par komada ovde na stolu. U toku rada vidjet ćete sve. Tu je krevet, stolica za ljuljanje, trpezarijska stolica, bebin krevetac i ugaona garnitura. I ono što ću ja danas raditi, to su ovi mekani, to jest tekstilni delovi za ovaj nameštaj. Ja sam sad za početak sebi spremila, isekla sam sunđere koji su mi potrebni za dušeke, za krevetac i za krevet, a sve ostalo ću puniti ovom vatom silikonskim punjenjem kojim inače punim igračke. I ovde sam pripremila jednu gomilicu tekstila u bojama koje planiram da koristim. To su neki uglavnom crveni, rozi, ciklama, mint tonovi. Biće mi potrebno, vidjet ću, nisam još uvijek 100% sigurna šta će mi sve trebati. U toku rada, naravno, treba će mi ovaj najosnovniji pribor, makaze, igle, konci, nešto ću prozeti na šivaćoj mašini, a nešto ručno. Ne planiram ništa da lepim za podlogu, ali tamo gde mislim da je potrebno što se fiksira, koristit ću ovo je neka pena koja je duplo lepljiva. Mislim da je ona dosta zgodna za to. I počet ću od onog što je najjednostavnije, meni najjednostavnije, a to je da tapaciram sedište i naslon na ovoj stoličici, ljuljašci. Za to ću koristiti ovaj neki materijal koji je nalik kratkom krznu i neka to bude ovako polagano zagrevanje za ono što ćem raditi kasnije. Ovako, recimo da će odavde mogu da izvučem već jedno parčence za sedište. Ćemo da vidimo kojih mi to dimenzija tačno treba. Samo sedište je 6 centimetara dubine, to je recimo ovako. Ja sad ovo radim ovako odokativno, ja nemam predstavu čime bi crtala po ovome da ostavim trag. I treće mi naravno obim, a to kaže nekih malo više od 16 centimetara dužine će biti sve ovo. Ovako recimo. Nemojte ovo uzmite lepo izmerite, nemojte kao ja ovako kod kuće, ako budete pravili. Ja prosto imam i neko prediskustvo po pitanju ovih stvari, pa mogu da se ovako igram, ali važno je biti precizan. Ok. I samo da vidimo, ovo ću čak ovako izmeriti. Možda mi je potrebno malo duže mrvicu, a možda i ne. Samo sekund. Ovdje zapravo ovo izonijelo malo šire. Vidjet ćemo da li će ovo ili ću iseći na ovo parče. Ovo ću sad da sklonim da mi ne smeta. I ovo ću ušiti zapravo ručno, zato što nemam ideju kako bih to fiksirala na drugi način. Evo, konac koji je najsličniji po boji ovome. Igla. Dakle, ću sad ući preko ovoga i od dole samo ušiti. Sad ovo malo neće, zvuči jednostavnije nego što izgleda. Ovo je sad nezgodno prići kada materijal ne može da se savije. Ovako. Šav sam pomerila na samu ovu ivicu i onda sad to izgleda urednije. Mogu još posle malo popre da ga onako usitnem fino. Sad ćemo i ovaj naslon, ovdje će mi biti malo lakše da priđem svemu.
sad dovešao još malo doter. Sljedeće što ćemo praviti, to su navlakice za ovu stolicu. Plan mi je da to bude jedna navlaka koja će se navući preko ovoga, dakle opet ništa neću lepiti, eventualno možda za sedište donji deo. I tu ću navlaku napraviti tako što ću koristiti od ove košulje neke stare koju sam rašila ovaj materijal. I napravit ću mala sedišta od filca u istoj toj boji, ovako, tako da će to biti vrlo slatko. Za početak ću da uzmem mere ponovo u ovoj stolici. Ovako. Ovdje kaže da ima nekih 13, nije čak ni celih 13 zapravo, pa da, 13 cm ovaj sedalni deo. Širina je 6 tačno i ovo ovdje za navlačenje neka bude 6. Naravno ovo će biti malo duže zbog toga što ovo ću se šiti na šivaćoj mašini, treće mi 4 takva i ovdje ću da crtam sad direktno na platnu. Rekli smo da je to širina 6, ali će ostati mrvicu duže zbog toga što mora da se uhvati na mašini. Bolje bude malo komotnije. I 13 je ovako. Ovo ne bi bilo loše radite sa trouglom od onim što ima onaj pravi ugao, školskim. Ako nemate iskustva u ovim odokativnim metodama merenja. Da. To je to. Malo ćemo ga proširiti. Moje oko je ovdje istrenirano za neke finese. Ne moramo ovo sve baš da precizno merim. Ali to ne znači da je isti slučaj i kod vas s vašim očima. Zato što ko nije iskusan, on ne može da izvuče, da vidi tako lako taj pravi ugao i sve ostalo. Ovo će biti onaj deo koji će da se preklopi. Vidim da li imam dovoljno za 4. Znači treba mi 7 puta 7. Sad 7 ovako, a samo sedište je na nekih 6 ovako. Ok, bit će dovoljno. Ovako, ovako, da sjećamo tih svih 7, u sva 4 komada. 7, 7. Dakle, treba 4 ova sedišta za 4 stolice. Ovako, prvo ću da ušijem tako da mi ostane ovaj deo ovdje otvoren. Neću šiti ovako, već ću ga ovako, kao s druge strane ušiti, isto tako da ovaj deo ostane otvoren, da može da se izvane. Svaki od ova dva džepa ću izvrnuti na suprotnu stranu. Tu imam jedne makaze, ih tamo, koje posebno volim guram ove troškiće. Njima volim i da punim nožice od lutaka. Ovako. Nekako sam navikla da ih koristim kao tu vrstu alata. I ova navlaka, ovako. Sad ono što bih ja još voljela na ovo mjesto da možda prođem. Još ovdje prošla i ovdje poslije na kraju samo malo zalepila žara. Dušek za
dušek za krevet. Ja ću tu malo da improvizujem, kao što sam improvizovala i sa onim prethodnih. S jedne strane će biti ovo bledo roze, a s druge strane će biti mint zeleni, tako da može da se okreće, se koristi. Jedna ili druga boja, zavisi šta vam treba. Ako sad ću staviti ovo ovako, stavit ću ovo i nacrtat ću otprilike dimenzije. Sljedeće što ću raditi, prošit ću na mašini, recimo nekih 5 mm uz ivicu, u krug, tako da ostavim ovako jedan deo neprošiven, ali ću ući ovdje u ćoškovima blago, recimo 2 cm sa obje strane. Stavit ću ovako ćoškove. Ovako, da opet dobijem nekakav nov pravi ugao. I recimo, otprilike, mada to može i da se izmeri i obeleži, 2 su ovde i proći ću na tom mestu ovako, preko tog ćoška, popreko. Po istom principu napravit ćemo i dušek za krevetac. Sljedeće na redu je tapacirung za ovu ugaonu garnituru. I ja sam sebi napravila ove kao šablončiće koje će mi koristiti za ove sedalne jastuke dole. Dakle, njih ću iskoristiti da iskrojim sedalne jastuke, s tim što neću da im pravim kao sad ovo sa sunđerom, neću ih puniti sunđerom, neće imati neku debljinu na taj način, već ću ih samo krojiti od 2 parčeta i puniti potom silikonskim punjenjem. I poslije ću dodati okolo dekorativne jastukiće. Dakle, 2 ovako i izabrala sam ovaj materijal da od njega napravim te jastuke. Ali ne previše, oni treba budu tanki, ne služe za sedenje, ne treba budu buckasti jastučići kao oni u dekorativni, ali njih ćemo napraviti kasnije, bit će buckasti. To je sedalni deo. I sada ću po istom principu, kao što su ovi jastučići, napraviti 10-ak jastučića različitih veličina i od različitih materijala za sav ostali nameštaj koji treba obraditi. Sada ćemo po sličnom principu, kao što sam pravila jastučiće, da napravim i pokrivač za krevet. Izabrala sam ove 2 tkanine, prvo ću ih pošiti opet u krug, ostavit ću jedan deo otvoren, a onda ćemo izvrnuti pa ćemo vidjeti šta dalje.